Kulturni centar Pančeva domaćin je ovogodišnjeg 22. jazz festivala. Festival je najpre bio lokalnog karaktera, kasnije su dolazili gosti iz regiona, a sada je svetski poznat i priznat s obzirom na učešće svetski poznatih jazz imena, objasnio je Slobodan Tanasković. Promovisana je i monografija štampana za 20-godišnjicu festivala. Pred vama je sad monografija koja je nastala mukotrpnim radom ljudi koji su je stvarali. To je presek 20 godina Pančevačkog džez festivala, na što smo mi izuzetno ponosni kao kuća, i nadam se da će svi ljudi koji budu imali ovaj primjerak monografije u svojim rukama prosto videti kroz šta smo sve prolazili dok smo ovaj festival stvarali i kreirali, i da je naravno ovaj festival na ponos svih Pančevaca pre svega, a u krajnjem slučaju dosegli smo neke, ja mislim, svetske produkcione nivoe festivala, na što možemo biti jako ponosni. Ima nekde oko 53-54 intervju, uglavnom sve integralno, pokriva period od 65 godina njihovog rođenje, ili aj kažemo 71, ako ubacimo tu i bend Medeski Martin Wood, koji je najmlađi od njih, pa sam ih vodio da budu poslednje poglavlje. Najstariji u knjizi je Clark Terry. Među velikim zvezdama džeza su naravno Charles Lloyd, Michael Brecker, Joe Lovano, mnogi ljudi koji su bili ovde u Pančevu, mnogi ljudi koji su bili u Srbiji, mada je deo tih intervjua, u stvari veći deo tih intervjua napravljen na nekim festivalima u svetu, u stvari u Evropi. Festival je otvorio poznati pančevački bend Dragan Ćalina Kvartet. Sumirajući utiske sa nastupa, Dragan je izrazio zadovoljstvo što je mnogo mladih ljudi zainteresovano za ovaj muzički žanr, te da se veliki broj studenata opredeljuje za džez odsek na muzičkoj akademiji. Takođe je rekao da bi voleo da u skorijoj budućnosti srednja muzička škola Jovan Bandur u Pančevu dobije džez odsek. Izuzetno smo uzbuđeni što smo svirali večeras posle, ja mislim, 15 godina od kad je prošlo poslednjih puta kada sam nastupao u sekstetu, nešto malo većem sastavu. Ovo su ljudi sa kojima radim, da kažem, poslednjih desetak godina, sa Lukom još za vreme studiranja u Amsterdamu, i onda kada sam došao ovde samo sam nastavio sa njim, sa saksofonistom, a basista i bubnjar su ljudi sa kojima radim od 2015. kada sam došao u Srbiju. I ništa, neke pesme su stare, neke su novije, sve u svemu, sve su skupljene u ovaj prvi album, i nadam se da vam se dopalo ovo što ste čuli večeras. Organizatori kažu da im je cilj da ovaj festival traje i kvalitetno napreduje kako bi jednog dana bio u rangu sa svim svetskim festivalima. I ove godine jazz festival ima jako bogat program. Ove godine smo program koncipirali u tri večeri, za razliku od prethodnih godina kada je to bilo dve ili četiri večeri, ove godine tri večeri. Organizator jazz festivala je Kulturni centar Pančeva uz pokroviteljstvo grada Pančeva, Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, a uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Italijanskog instituta za kulturu, ambasade Mađarske, ambasade Izraela, Austrijskog kulturnog foruma i Dunav osiguranja.